dupla tvrtka. Kad sam ja pred oltarom videla je to četvrtak je bilo. Pa neka struja prostrujava, neko da se Nikola Tesla javio. Šta je ovo, Bog te tvoj drag? Pa ja sam mislila, bre, da ću da poletim letelicom Željka Mitrovića. Letelicom Željka Mitrovića, koliko se strujalo, bre, u meni, bre. Bilo je budala, pa šta ja, šta bre ja njima pre? Pa ja sam sigurna da ovde u ovom našem karaoke klubu postoje tri, jo, tri pretraga, ja. Bar dve srećne udate žene. I ja treći.